I ciao svima, vi će ovdje i danas će da igramo Geometry Rush. Vidite. Idemo. U prošloj epizodi smo radili... Šta? Ok, radili smo ova tri levela. Četiri u stvari. Jedan, dva, tri, četiri, da. I danas će opet da probamo ovaj i ovaj, pa prelazimo na ovaj. U prošloj epizodi smo probali ovaj, taj peti level, da vidimo kakav je, meni se sviđa. A za sad idemo na ovaj. Ako vam je zanimljivo da gledate ovaj Geometry Rush, napišite mi u komentarima šta mislite. Da li još da snimamo ovo ili ne? Zašto mi se sviđa ova igrica. Tako pričamo i to. Idemo dobro. Bam, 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 bam. I napišite mi u komentarima da ubacim u neki video muziku. Što bi bilo dobro. Ako vam dosadilo ovako da slušate ovo obično. Bam. Kako nam dobro ide. A, 55. Bili smo jako dobri. Hajde još nekoliko puta pa... Idemo na ovaj, na drugi, na četvrti level. Ne, jako smo bili dobri. Ponekad jako imamo dobru sreću pa idem baš daleko. Ali ti leveli Geometry Rusha u ovu verziju baš idu daleko. Ne znam šta još da vam kažem. Jedan dečko mi je napisao da hoće da snimam ja pa geometri graš. Clash of Royale. Ne znam. Ću da vidim polako. Skinuću Clash of Royale. Pa ako mi se svidi, onda cepamo. Idemo dobro, ne idem. Ajde još dva puta pa idemo na onaj. Zato što smo oborili rekord za sad. A kad pređemo sve levele, onda će u jednoj epizodi sve da probamo. Ako ne pređemo onda ništa, onda kraj ovog serijala. Ede još jednom i to je to. Idemo na drugi, na drugi. Znači, ovo smo polariki, nemam pojma engleski, izvinite. Prešli smo ova, malo smo uradili normal mod 55, ovaj na 33, ovaj na 69 i to je to. I idemo sad na ovaj. Bam, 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 bam. Opa, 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 op, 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 op. A, 25. Bili smo tako blizu. Super je bilo. Idemo, ne, idemo, nigde ne idemo. Onda, sad ćemo ovaj level, pa još jedan, pa... I go. Danas je valjda 17. Sad ću da... Stan, pauza, pauza. Evo sad ću da vam kažem. Da, 17. april. Sutra krećemo u školicu.
I danas ću valjda opet da snimim jedan video sa drugom. Valjda će da dođe ili jako njega. Vidjet ću. Zašto on voli da se sprdamo. Ja imam puno drugara. Ovaj nije stidljiv, što mi se sviđa. I on me je odgajao od malih nogu. On ide u ne znam koju školu, ali je kad završite 8. razred, a ja sam sad 3. Ako nešto hoćete da me pitate, imate komentare ili tako nešto, pa možete da me pitate da li ćeš ono da snimaš, da li koliko imaš godina, imam 9, gde si se rodio, kad si se rodio i to. Imaš brata, imaš sestru i kad se vas nakupi, onda ću da snimam neki pitanje i odgovore. Šta je ovo, brat? Šta sam uradio? Bam, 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 bam. Ne sviđa ovaj level. Problem je što moram samo da snimam 15 minuta, to mi je jako neprijetno, što se uvek fokusiram na to 6 minuta, sad snimamo 6 minuta, evo tu piše. I to me skroz nervira. Eto, ja pogledao ovde i odmah ovo. Još nekoliko, o puta, dobro. Bam, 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 bara, na, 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 na. Opa. Opa. Tam, tam. Tamo kad postane crvena pozadina, uvek se zbunim. Evo ovde. Ba, ba. Ajde da oborimo rekord. Please, please. Please. Ne, brate. Jedan decimetar. Ili milimetar. Pam, ima još jedan put. Još dva puta u stvari. Još jednom u stvari. Što ne znam. 7 minuta snimamo. Ja sad nisam umro. Sad sam umro. Ok. Znači, ovo smo popravili na 25. Idemo sad na ovaj. Jumper. Idemo. Požur Filipe. O, kako ovo zbunje. What the fuck? On vas nervira, ljude. What? Šta mi je? Ovde moram da skočim. Ja ne skočim kad ne treba. Da, moram da se namestim. Pauza. Pauza. Što ja ne ovdje da se namestim. Bam. Ne. Pojo. What? Skoči, brate, ovo nemoguće. Ovo nemoguće. Sad je moguće. 9%, brate. Ovde bi ja stavio 12%. Vidi, vidi ovo. Nemoj. Nemoj, pusti me. Aha, dobro. Ovde moraš dva puta da klikneš. Gledaj sad. Idem. A ne tu, nego kad skočiš tu. Ne tu. I ne ni tu. Ovde, to. Baš me nervira. Idemo do 31. Znači, nivoji postaju sve teži i teži. Što mi se ne sviđa. Ni ovaj prvi ne mogu da pređem. Ni ovaj prvi deo.
12%. E tu je 12%. Ne, sad sam se malo naučio. Ma ne mogu. I ajde samo da vidimo ovo. Sedmi level, što je malo ljud smajli. Vidi. I mene na. Mene baš se ljutio sad. Malo više. Vat. Nje! Ne mogu, ne mogu. Znači, ljudi, prešli smo ovaj, koliko sam mogla, evo još malo, imamo još dosta vremena. Bare malo da poboljšamo. Evo ga, 15, dobro, dobro. Znači, sada ćemo u drugoj epizodi, će da probamo ovaj, još jednom, i ovaj, i prelazimo na ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj, dobro. A do tad, pozdrav.